društvene mreže apsolutno su se usijale. Marko Janjušević Janjuš izašao iz reality programa Zadruga i svi da sada znamo zbog koje situacije napustio reality program. Kada se vratio, Urošu je poklonio neke stvari, ali javnost nije bila zadovoljna, pa tako su i prepiske se i pojavile na društvenoj mreži Instagram, pa je tako i bilo. Da bi posle izašlo kako je dao 100 evra pre ulaska njenoj ćerci, znači nas je lagao da nemaš i kako želiš pomoći. Stajalo je na društvenoj mreži Instagram. A onda se Jelena Batos, bivša reality učesnica, oglasila pa je tako i rekla. Na kraju šta je bilo od mene? Ostalo je dvije patike, papuče, košulja i rolka. A meni je u glasovnoj rekao ovo, pa onda je podijelila glasovnu poruku. Javnost je ostala u neviđenom šoku kada se ovo pojavilo, pa tako ljudi su počeli da komentarišu da li je Marko Janjušević Janjuš obmanuo javnost, da li je lagao, ko će ga znati, ali kada se vratio Marko Janjušević Janjuš, donio Urošu i neke poklone i to je dirnulo apsolutno mnoge, a sada isplivavaju neke poruke koje su zaista, zaista ovoga puta i šokirale javnost.